Ja, ora, koga vene, znaš, pravo te molili. A nego je Bira Mati, prije, je Bira Mati sera. Alja. Hoj, Simo, hoj. Ješ reći stari faro, znaš. To je prestani faro, če ne? Sada greš malo čap, pokusit. A, Frane? Ja. Veš čap pokusit? Ja. Ala, homo. Ješ. Au revoir. Ja sreća. Druga sreća. Je? Obrni se. Niš ne biš rekao. Nisam ti rekao. A što vam problem? Odi dalje, niko snima. Te vidja van. Slavko, obrni se. Thank you.
dolazak za Rijane. Pobiranje jaja. Thank you.
Ça va, messieurs? Ça va, monsieur. Iga, pomakni se malo, da vidimo klobasice. Ja sam daj uraš, pogledaj, nećeš već. Ja dok je na pijadu prigaj. Ana, upna blago, Sara! Paparice spod. Dobro. Thank you.
Thank you.
Najstarijega živjam. To je zna. Da, to pravi. A najveseljim. Ali. A, nećeš mi, nećeš mi poslati policiju, ne? Kada je Riko? Je mulato? Kada je imaš ovako društvo? A? Ča, ni Riko. Kada je mama? Ja to čiti li ješ ti? Draga. O. Thank you.
La mune, da. Malih munak. I na ura je i 25 popodne. Munci na male mune, opljačajte se. Jedi dosta. Dosta je. Muški, žončari, ima na muški, na male mune. Kuća na malih munak.
И кога се ја пришли сада да се и речете ми тако и тоа стари рак на вас. Ово се гледа. Сако куќе се, уѓе сако куќе се посети, сако куќе се обајде. А че би тоа било посетна куќа, не би посетила, че би тоа значило. Ali čula sam da kada je smrt u kući, da onda slončarine zvone, da samo pa sam stigla, kako to bilo vas uvijek? Pa sad kuća, kad je bilo kod nas, kad su mama i tata umrli, onda mi smo išli čekati na cestu, dali smo noćak riba i smo se izvidli gdje su išli. Vidim da ima puno praznih kuća u selu, sigurno je jako puno ljudi iz selima. Da li neki koji recimo sada žive u Rijeci, Opatiji, da li užaju pricemo kada je pust, tako da otvore kuće, da ugoste zvončar? Ili je to isto već po malom nestajanju? Pa, pridu. Pridu, otpru i onda greli nazad. I gospa, šta za vas znači pust? Čujte, za mene je to jako lipo. Ja se nisam nikad maškarala, ali volim pomoći. To meni jako lipo. Hvala. Na malo nekemu poslu, sličemu vašemu poslu. Nemojte se... Ne, vi ne snimajte. Da. Sam neslužbeno. Nemojte se... Ma to je najlepše kada se to ako govori. Da sve prešlo prikažete na televiziji, bila kakva televizija, bila ili sa bilo kakve postaje vi bili. Sad ću vam reći jednu stvar. Jedna stvar je što ćete službeno prikazat, a druga stvar je što se stvarno događa po selima. Sela u Istri, koliko god bila u izumiranju, toliko svakim danom, a meni osobito je jako drago, da se recimo jedan pust diže na jedan takav nivo, jer to više ni samo pust, to više ni samo maškaranje, nego su jedni narodni običaji koji su od vremena starih Rimljana, pa novamo, pa vremena Marije Terezije, dakle Austrije i Mađarske koja je bila u ovim krajevima. To je jedna fantastična stvar, kad svakim danom ima sve više i više gre dalje. Dobro, evo da. Diže se. Ne samo službeno delat. Dajte pokazat narodne običaje onako vi. Trebamo jaja pobirat. Kako nećemo službeno, niste nam niš dali još pit. Kako bi se mogli? Bravo. Ja, pjesma. Ali i u slučaju ovo leto sam kapao. Ja mislim, dobro, neka sam najstariji, ali drugo leto ja budu najstariji. A drugo leto ja mislim da ću biti opet zvončar. Jer to neka posebna čast biti kako zvončari. To je važna uloga, pa zvončari. A ja je obavljam kako najbolje znam. A što znači sve ta uloga? Što morate raditi? Da imam se zvončare i se kigraju s nami na okupu, da mi se ne napiju, da me bratu i da se zadatko obavljamo. Da nema akcidenta. Pa samo da poberemo i da običaje državu. Šta da poberete? Pobiramo jaja, šolde, po našu rečeno. Šolde. Kapitalist. Ali nikada je bi špek, da nas je panceta i to. I za jednu zajedničku frigadu na kraju, tako da se sakupimo celo selo i mi koji smo pobirali, da činimo jednu fešnju. A će lepše biti zvončar nego kapo? Pa čujte, jedno i drugo je. Jedno i drugo je. Meni je jedno i drugo. Hvala. Ja, da, da, da.
Kakšu? Da nas znaju s domaćinom. Živjeli se jednom. Da bi na nikletu. A kamer man neću. Anica! Opa! Stipe, dobar dan, Stipe! I gazdarica! Ja na pa iće! Ima dva popa, to je Bono Midres, to je Milutin Miskeranu. Ale Bon! Bon! Desvira! Neće ti biti tebi zima tu vas ima. Ja ću šak da ga jebim. On će se on biti zađi. Dalje! Kada brengi, da, gdje je klasa, viš tamo sve, gdje je. To su klasi jebem, ovaj, te znam. Ovo da nećemo uzeti, tako i minut. Ja ih pobijem poslovno. Ja? Ja, nećemo ispustiti. A to ćemo se namaskarati. Sam ih katati da ćemo silu tu poslati vod. Ja? Ja, ja. Thank you.
komad. A jebem ti, a čaj to nutri? Čaj to? Je dobro. To mi se agravao. Se am... Čovjek, dobim sam. Sam mislio da su Englezi priđi. Da se čuje ili ne čuje? Čuje se sve. Onda nema muzike, nije u petru. Ona je dan špao. A mi pobigav tamo po ljivi. Je pobigav, nema no? Boljega, pa vas zanimljivu. Sve ću, kušam je, evo si vaša pobigav. Pa ja. Ti ona? Ujna. A da je buši su onda? Ajo, vidim njega. Ko bi puli se streje? Ej, opet mali. Denis. Denis, ko puli se streje? Ko puli se streje? Evo, pa će vas snimiti. Daj, Željko, tu deću sinu. Čez moje, daj, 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 daj. Daj, daj. Govorite, govorite čao. Miko, Miko, to ti Vrađalica, znaš, će ti dat oni, znaš, budućnost na karte. Ja. Samo sada pobira jaja. Pobira jaja sada. Sam ja i karte za gato. Pa je lipo na njih. Ma govorite ča, govorite. Jako lipo je na njeda nas na dan Ustava, monak. Bog Boga, Riko, ti delaš jedan pravi posao da snimaš stvari, kje su za povijest. Pust, a unar 97. Viva Pust! Viva Pust! Samo napin! Evo, super! Poljubi ga, poljubi ga. Evo, bravo. Ajde, tebe samo neki.
njihova. Normalno da te prko slika, Boga, ja, da budeš na sliki, a, da se vidiš. To je bila i na velika prijateljica moje mate. Evo, bravo, vidiš ti. Moje mame je velika prijateljica. Evo. Prijateljica. Senis od Rigota Frgotovega, prijateljica od mame, od Rigota ja. Frgotovega. Eko. I će da te ima na sliku. Pa če je tu su malo tu bilo lipo, če ni? Lipo. Ja, recimo lo jače. Lipo je bilo, če ni? Pola se nakrcate, ona. E daj jo božicu. Dajte jo božicu. Dajte jo božicu, jebema vraga, i naj drugih, vak. Poljubite ju, jebema vraga. Anja, zadnja kuća od malih mun. Premo na mune. Mario, ale. Neću, pardon, da li ti... Riko? Da. Ne može snimati. Reci. Viva Mune!
Ane! Super! Na zdravlje! Na zdravlje! Vidite, majko, vidi, vidi večeras šta se tu dela. Teta, tu smo bili, večeras šta se zmanu tu. Tamo, kuća je zatvorena. Majka je umrla, svi smo umrli. Češ mu učati? Doža! Za ti, za tebe ljubim ja. Silinjo, to ti unuk svira. Ja sama da ne nama, ma da je ono da. Sad smo na brdu Velemune, svi smo zadihani, svi smo zadihani, a ja najmanje. Sasvim je drugače sve zgledalo nego da na... Govori, pre 39 let sam prvi slučao. Ajde, živi bili. Živi li. Zdravlje. Te vrijeme je dobro za hradnju. A mora. Mora. Mora je 9 stupnje, kod mene 39. Moja? Dobro je, dobro je. Prvo najpa ćeš vidjeti, ne. Anita! Anita! Molim? Pravi, ja moram da prijavim. Ma čarno, moram. Ti, Marije, to. Moraš da drugo letemo naći pravu šubu. Pravu monarsku, moram se. Ovo, ovo je moram. Ja, ja! Mare, ali daj. Posikla sam se, znaš, pritule delala, tamjela i izglaša. Daj, obrni se ti sam. Sak mi graš kuka pod tekstom. Ha, daj, da je na mali buči, daj, na mali buči na čini. I na mali, eko. I dao sam se ga da posikla. Mare, i ja sam se posikla. Ma ne, ča sam se ja posikla, nije meni važno. Mare, ča nije li pust, ča nije? A? Ča nije li pust? Je. Još je reći onik Ivanin. Gevra! Hajde, ama, ona neki u sebi zami. Mio pe, si luna, nema sam pisa. Mario! Ej, će te zvonit? Će te zvonit? Će te zvonit? Zvonite, a što je Tudor tu? Thank you.
Muči ti. Ništa ne postarala. Pole. Ne, aj, pole. Ča misliš ti za put? Ne, sve dobro. Ne znam. Reci ča. Ja. Sve dobro. Va tvoj mladi let, kako je bilo? Kako? Kako je bilo? Pust, va tvojih mladih let. A što rečem ti ja? A čuj ti, va mladih let. Češ mi verila da sam se zabila. Isuse moj. Ma moraš ja reći? Za istinu. Mačka reći. Evo i, evo i. Ja, ja. Nisu, ne prabulje kad su prišle. Ča su delale? Prabulje su žena moja. E, nisu se poljubile večeraska. Sve naše. Ja. Kako? Čekaj malo, balim balim ću šporet. Samo kao. Šporet, naš, naš stari šporet, viš. Da, ja, ja, ja. Da, da se vidi da je naš. Gizo. Ja. Ajde, sad lepo se sedi kod mame. Ja? Ne izle figa, nego tu ne snimi. Tu ne snimiš. E sad daj joj jednu bušicu. Daj joj jednu bušicu. A? A, Kole, koliko le? 94. 94. Ča nije lipo? Ja. Eriko Frko to je pasao da ti čestita 1997. leta pust. Češ malo popit? Hvala, Bog, Pole. Daj jedan glas na pust. Kako, kako? Julina. Ane, če ne, Ane? Ane, Julina. Ja, ja, Niko, ja. Če nismo se našli pre toliko leta? Ja, smo. Sada ime možda 5 let kad si ti dancala. A sada ja dancam, vidiš, če ne? A ja tako, ala, Niko, ala. Samo neka ja, dok si zdravi, dok si moleš. A, čekaj. A, Julina, veselo. Zdenko, daj, kad isi, ovi vrak te pokriva. Daj malo vrema. Ej, to je čak ljud. Skalpera. Ma kni se čak, a še ne mojem to vikati. A pusti čato vraga te zelje. A lječa jajku, lječa jajku. Lječa jajku. Lječa jaja, lječa jaja ljudića i jajtu. Pazi oko lustera. Zdenko, nista hladi, tišća. Evo veze, još ih je kad si bio. Ne bi to rekao. Ljudi, ovde se zelje ji... O, dobar dan! U životu, od kada sam šta 55 leta, nisam i vas zela kovako. Djete zele. Va zemljeni! Zemljene, zemljene! Zemljene! Pomunsku! O starinski pomunsku! I to je ti, si izdje njega... Pomunsku se i sebe! Imak i drugi... Da, i ljubav se dela pomunsku, če ne? Ne, pomunsku se i sebe! Ne znamo ljubav dela pomunsku. I pomunsku se dela ljubav, če ne? Ja malo promišat. Ja bih vam daj pomišati žlicu. Slušaj, ja snimam, a neću ništa istija. Ja imam sajci. Ne, hodite se, deno. Ćao. Deno, ja. Ćao, moja ljubavi. Da vidi nas, ima hrana. Nikad ne hodi, jer su ja ljudi. Bravo, zelje munko. Bravo. Ja. Ne smo mi normalni, ne još. Ej, mora i preko vas. Ja mi bolim, ovo se da. Maka voda, nije. Nisam te prepoznala. Govori, ja ni ti, ja nisam govorio niš. Mi smo ovaj zadnji. Čisto ovo, ovo,
Sada, sada, najdraže moje poljubice. A staš da Boru te poznaka, ti je baš karat. Ja sam te poljubio, Bor. Vraža mi, ja moram speri ko me ne poznava. Grci! Pa znaš ti uvijek. Še bitvo maskara, za Miju. Za Miju! Moraš glavu, dobro do šrpa. Da je. Čekaj, gdje mu imalo Miša. Alo, vi ću imamo, daj. Ja bi se malo bolji glas zakantao. Jurišina, a neće. Iz čega te će ne, greju? Ja neće. Ljudi da se počaste poli Bođinovi. Vidite, sve pomalo gremo dole, a? A? Još malo, pa će bi sloboda. Frane, Frane, dini jednom času. Samo govori. Pozdravljamo sve zvončare, sad će nam prijeti sinova hižu, ćemo ih lijepo počastiti, paritivamo kobasicu i sad imamo van, prišli u prvi, pa ćemo ih počastiti. Ej, pokaži kobasicu. Evo, kobasice su tu, kafe je... Još, ja, još je i za, znači ne? Ja, još i još, još imamo na kasati. Slavko, a, čuj, Vesim. Jedan veliki pozdrav bratu Silvio, to znaš. E, ne, puno ga pozdravim. A, nakon, nakon 50 let sam blagoslivio na Munak, sada zvončar igra. E, dobro je. Ale, bo, bo, ti ja. To si dobro. Ti. Damjan, ti, ti šalje jedan veliki, veliki poljubac. To? Co ni lipo? Ja. Ja. Ti moraš držat to, poke, kad budi ti velik, moraš držat to. Ovdje srljeno i častiju. Slavko i ova familija.
Ja mislim da će biti kraj tega do sada, da ćemo poći isti. A što ne dosta, svega, svega imamo dosta. Ja samo i za jista ne smijem. Samo govorimo za jista, a za pit? Ja samo ješi. A za pit? Za pit, ura! Ti si mi najlipi ti, najlipi si mi ti tu, a co nisi? Ja. Poslije mene i tebe nima nisi. A, kompanija, kompanija bre, doktori, ne znam če je tu još. Jože! Jože! Daj, daj. Šta bi mu češ? Šta bi mu češ? Šta Tu nekad smo igrali na boće. Selenovo. A ovdje jedan mali odmor smo jednu pauzu načinili da malo smo željni. Jako smo bili dobro prijeti i da drugo leto da dat Bog ako smo tu to uživamo i gremo dalje. Živi Lemune! Ljudi, tu se zastava stavlja da mi zavremo do kraja, da. Sada ćemo u finiti znamo. Veselo za sve u inostranstvu kad ište. Mune se tu! Mune! Mune i male mune! Neka živiju i neka ih da bo zdravlje. Ovo je malo dečice da su tu i da budemo svi skupa. Bog ljudi! Stariju pri Zalukana. Zalukana. I ja mi da ti tu kraj. On se prevari poveći. Crkva Velemune. I uvidite ve inostranstvu. Vidite kako je lipa, bela.
Zad je poveć u času u noć. Do jutro, dok ne ga ne spalimo. Za tu noć. Ja mislim da ćemo zapjevati na našu musku i žejansku. Oh!